ויסחרו מעיינות תהום, וארובות השמיים, ויקלך הגשם מן השמיים, וישובו המים מעלך הארץ הלוך ושוב, ויחסרו המים מקצה 50 ומאת יום. Novi početak. Kada kiša na posledku presta, Noe začu jak vetar kako huče. Radosno je sluškivao njegovo fjukanje oko barke, jer je znao da će se uz vetar tlo brže osušiti. Voda stade opadati, a barka, koja je mnoge dane plutala bespomoćno nošena strujom, uz škripu i stenjanje, zaustavi se konačno na planini Ararat. Kako divno beše ponovo se naći na čvrstom tlu. Ipak putnici još ne mogahu da napuste svoje sklonište, jer voda beše svuda unaokolo. Noj strpljivo sačeka još punih 6 nedelja, a onda pusti gavrana da vidi hoće li naći u blizini zemlju na kojoj bi se mogu nastaniti. Gavran beše tako radostan što može ponovo slobodno leteti, da stade neprestano kružiti u vazduhu, čekajući da se krošnje drveća ponovo pomole iz nepregledne vode. Potom Noe pusti golubicu, ali ona se uveče vrati svom gospodaru i sigurnosti barke. Noe nežno prihvati i unese unutra, počeka još 1 sedmicu, a onda je ponovo pusti. Ovog puta golubica se vrati, noseći maslinovu grančicu u kljunu. Silna radost obuze sve kada videše da je zelenilo opet počelo rasti. Noe strpljivo sačeka još 1 nedelju, pa onda 3. put pusti golubicu. Toga puta ona se više ne vrati. Tako Noe pouzdano spozna da ima dovoljno suve zemlje i da mogu napustiti barku. On skinu golemi krov i željno iščekiva na dnevna svetlost obasje barku. Tada se Bog obrati Noju. Pođite iz barke, svi koji ste unutra, kaza on. Potop je prošao. Duga na nebu. Prvo, po napuštanju barke, Noe i njegova porodica zahvališe Bogu na dobroti, što ih sačuva od strašnoga potopa. Od kamenja što ležaše rasuto unaokolo, sačiniše oltar pod vedrim nebom i na njemu prinesoše darove Gospodu. On ih je sačuvao i omogućio im da iznova započnu život u novom svetu. Onda Bog blagoslovi Noja i njegove sinove Sima, Hama i Jafeta. Rađajte decu, kaže im Gospod, množite se, ispunite svet, brinite o zemlji i svim stvorenjima koje njome hode. A ja ću vam ovo obećati. Nikada više neću slati potop, niti zatirati živa bića. Dok god bude zemlje, slaću vam dan i noć, toplotu i hladnoću, leto i zimu. Imaćete doba za žetvu i doba za setvu. Ostavljam vam jedan znak da vas uvek podseća na moj zavet. Kad god ugledate dugu na nebesima, setite se mojega obećanja i budite sigurni da ću ga održati. Vavilonska kula, samo nebo je granica. Noje i sinovi njegovi nastaniše se
i počeše obrađivati zemlju. Noe zasadi vinograde. Rodi im se mnogo dece, koja kasnije dobiše svoju decu. Hajde da se zaustavimo u ovoj ravnici, predloži jedan od njih, i da sagradimo u njoj velelepni grad. Nadaleko će se o nama pričati, jer ćemo izgraditi najvišu kulu koju je svet ikada video. Samo nebo će biti granica. Oni odmah pristupiše poslu i načiniše od blata i slame opeke i osušiše ih na vrelom suncu. Za spajanje opeka upotrebiše katran umesto maltara. Ali Bog ne beše srećen zbog ovoga. On se rasrdi i ražalosti jer spozna da ljudi ponovo nastoje da zadovolje samo sebe i da ih obuzima samoljublje i žudnje za sopstvenim isticanjem. Zaslepljeni ohološću i sebičnošću nisu mogli slediti mudre planove koje je on za njihovo dobro sačinio. Gospod je znao da neće biti kraja njihovoj rđavoj raboti i da će uskoro se iskvariti i postati isti kao ljudi kakvi bejahu pre potopa. Zato odluči da ih rasseje na razne strane pre nego što ih potpuno obuzme sujeta i nezajažljiva razmetljivost. Više nisu mogli razumeti jedan drugoga, jer im jezici postadoše različiti. To Bog učini kako bi ih sprečio da zajedno kuju rđave planove koji će svetu doneti samo zlo i nesreću, kao što se već dogodilo u Noevo vreme. Ponosna vavilonska kula ostade zauvek nedovršena i ubrzo od nje ne ostade ništa više do gomila rasutih. Priča o Avramu. Bog poziva Avrama. Mnogi Simovi potomci živeli su u gradovima bogate i plodne ravnice Mesopotamske. U jednom od tih gradova, koji se zvao Ur, živeo je Avram. Jednoga dana Bog se obrati Avramu. Napusti Ur, kaza mu Gospod, i pođe u zemlju koju ću ti ja pokazati. Učinit ću da postaneš blagoslov za sve ljude oko tebe. Avramova vera u Boga bejaše dovoljno snažna da učini kako mu on zapoveda. Sara, supruga Avramova, i Avram spakoveše svoj imetak i pripremiše se da pođu iz Ura. Prvo se nastaniše u Haranu, dalekoj zemlji na severu, sve dok Avramov stari otac ne izdahnu. Tada Avram, Sara i Lot, sinovac Avramov, pođoše na putovanje koje će potrajati do kraja Avramovog života. Avram i Sara nisu imali svoga poroda, ali uz njih bejahu mnogobrojne sluge i pastiri njihovi i Lotovi. Imali su ovce i koze, kao i magarce koji su im vukli sav teret. Sporo su se probijali od jednog do drugog izvora, podižući šatore od tamnih, jarećih koža, kretali su se ka Hananu kao što Bog zapovedi Avramu.